Dragi gledoci, dobrodošli nazad u PC Press Studio. Pretpostavljam da većina vas zna šta se nalazi ispred mene, ali za one koji su kao ja i koji nisu ni bili rođeni kada se ovo izdanje pojavilo, želim da kažem da je ovo časopis koji je pre tačno 40 godina pokrenuo kompjuterizaciju u čitavoj bivšoj Jugoslaviji. Kao što možete vidjeti, ispred mene se nalazi reprint računari u vašoj kući. U čast velikog jubileja, 40 godina od premijere, a sa ciljem očuvanja digitalne tradicije i baštine koju smo stvarali, pripremili smo remasterizovano izdanje ovog legendarnog časopisa. U trenutku kada vi budete gledali ovu emisiju, prvi primerci ovog specijalizovanog izdanja će najverovatnije već biti u vašim rukama. Pored samog reprinta, u kompletu se nalazi i dodatna publikacija Računari u vašoj kući 40 godina kasnije. Ukoliko vas interesuje detaljnije, predlažem da posetite sajt računari.com, a ukoliko vas interesuje nova verzija Galaksije, koja se nalazi ispred mene, to je ovo, predlažem da pogledate za početak unboxing video na našem YouTube kanalu i nemojte da brinete, stavit ćemo linkove u opisu ovog videa. E sada, zašto je sve ovo važno za našu današnju priču? Jedan od oglasa u dodatnoj publikaciji koja dolazi u kompletu, Računari u vašoj kući 40 godina kasnije, je napravio upravo AI software. Reč je o Comtrade oglasu, koji možete vidjeti na ovoj korici. Sa nama je danas CMO Comtrade-a, koji će nam objasniti kako su oni došli do ovog vizuala. Sa nama je danas Ljubomir Ristić, poznati kao Buca, koji će nam objasniti kako smo došli, to jest kako je Comtrade došao, do vizuala, to jest do oglasnog rešenja koje se pojavilo u propratnoj publikaciji Računari u vašoj kući 40 godina kasnije. Dobar dan, Ljubomire. Dobar dan. Dobrodošli u PC Press. Bolje vas našli, hvala. Pa evo za početak, ja bih da krenem sa prvim pitanjem od neke opšte priče. Kako AI utiče na trendove u kreativnoj industriji i šta to znači za budućnost? Pa to je sad jedno jako zanimljivo pitanje. Ja mislim da je to jedna onako vruća tema kojom se sada svi bave i gde god pogledate nailazite na priču o ChatGPT-u, o raznim softverima kao što su, ne znam, Midjourney, DALL-E, Stable Diffusion, tako dalje. Oni definitivno počinju da uzimaju, neću kažem, posao dizajnerima i umetnicima, ali pojavljuju se na sceni kao zaista relevantan način da se dođe do nekakvog možda početnog rešenja, da se istestira neki koncept. Za neke stvari još uvijek nisu u dovoljnoj meri razvijeni da bi se to smatralo završnim aktom, ali definitivno iz dan u dan to ide sve bolje i bolje. Znači, danas je, na primjer, Midjourney u verziji 5, DALL-E, ja mislim, DALL-E 3 ili čak možda 4, to su i to bukvalno napreduje iz dana u dan. Mislim, to sad je ono, to se može reći za svu računarsku tehniku, ali definitivno iz dana u dan vi vidite sve bolje i bolje mogućnosti. Takođe bi tu pomenuo i te vrhunske stvari koje imate u Creative Cloudu, u Adobe-ovom setu aplikacija gde se tamo pojavljuju generative AI filovi, znači vi imate u Photoshopu, sada i u After Effectsu, ilustratoru, znači mogućnosti da bukvalno zadate prompt i da dobijete rješenje. Tako da mislim da AI ulazi na velika vrata i da je zaista moment da se svi ozbiljno pripremimo za korišćenje, u smislu ne sad da to treba da nekoga brine, kao sad ćemo mi ostati svi bez posla, jel, tako doći će neki roboti koji će to da rade mjesto nas, ali da treba da znamo kako da na najbolji način iskoristimo mogućnosti koje oni pružaju, da je definitivno, jer su te mogućnosti stvarno sjajne. Ja ću vam pokazati danas neke stvari. Opet kažem, ja bih volao da se samo, da napravim distinkciju na početku. Ja samog sebe ne smatram za eksperta u korišćenju, ne znam, ni Midjourneya, ni ChatGPT-a, ali ja koristim ga kao nekakav poslovni korisnik, kao neko ko je godinama vodio kreativni tim, znači u okviru Comtrade-a postoje kreativna agencija Ken, koju sam ja 2001. praktično osnovao i sa, naravno, s pomoć celog Comtrade-a razvijao. I to su ljudi koji, u tom timu ima ljudi koji svakako to bolje znaju od mene, ali ono što je zanimljivo jeste baš taj moment te šire slike i kako se to koristi. Znači, vi možete naučiti, naravno, da pišete promptove,
neću kažem preko noći, ali zaista brzo, ali posle kako to staviti u širu sliku nekakvog oglasnog rješenja ili testiranja koncepta, to je nešto gde sam ja dobar sagovornik. E, da pređemo mi odmah na vizual i na to kako ste došli do njega. Koji ste program koristili konkretno za ovaj oglas? Da, to je Midjourney u pitanju. Midjourney je jedan od tri, da kažem, najrasprostranjenija softvera. Trenutno po meni mislim da ima primat. On je sad u svojoj verziji 5. Treba reći odmah da je taj oglas rađen uz pomoć plaćene subskripcije. Šta to znači? Bez plaćenja pretplate koja može biti timska, kao što ima Ken, naš tim ima timsku pretplatu, ili ličnu kao što ja imam, bez toga zapravo ne možete dobiti to brzo vreme na serverima i svaki upit traje prosto previše dugo. Ili čekate u nekom redu i onda cijela ta stvar gubi smisao, jer lepota zaista tog generativnog AI-a, odnosno text to image procesora, jeste u tome što on brzo daje rezultate i vi možete da testirate da li ste na pravom putu, da li to uopšte ima smisla što radite i tako. Bez tog brzog odziva cela stvar biva malo usporena i tako, znači morate imati subskripciju, naravno imate svoj akaunt na Discordu, jer Discord je način komunikacije sa Midjourneyem, znači Midjourney bot, odnosno da kažemo robot, odnosno interfejs kojim komunicirate putem Discorda i zadajete promptove, odnosno zadajete instrukcije koje Midjourney, pošto je treniran, to je sad ta veštačka inteligencija, on je treniran na milionima slika, on uspe i to veoma dobro da interpretira u ono što ste vi tražili sa tim promptom. Ja ću vam pokazati još što je i taj vizual za taj oglas i naravno radne verzije, zato što iluzorno je očekivati da ćete vi iz prve doći do finalnog nekog rezultata kojim ćete biti u potpunosti zadovoljni. Znači to ide kroz manji ili veći broj iteracija, to zavisi od toga koliko ste vešti u zadavanju promptova. Danas imamo integraciju raznih stvari, tehnologija je opšte prisutna u našim životima i u našem radu. Digitalni marketing, u stvari, recite nam razlika digitalnog marketinga i običnog marketinga. Šta je to danas uopšte digitalni marketing? Pa ja bih rekao da zapravo danas ne možemo ni tako jasno da povučemo crtu i kažemo ovo je digitalni marketing, ovo nije, ili uopšte ovo je jedna vrsta marketinga, ovo je druga, jer generalno vi imate marketing kao, dakle, jednu kompleksnu oblast do činjenja proizvoda ili usluge dostupnim ciljnoj grupi, odnosno potrošaču. Ako tako gledamo, znači ostalo su sad samo kanali kojima se vi dolazite do njega. Odrednica digitalni marketing je zapravo nastala kao nešto što vezuje za kanal kojim se stiže do korisnika, ali marketing je definitivno čitav proces koji, po teoriji, ako se vratim i na Kotlera i sve, vi imate prodaju kao funkciju marketinga. Znači, to nije, kod nas je to vrlo često potpuno decidno razvojeno, ali je suštinski sve to proces u kome proizvod ili usluga stiže do onoga kome je namenjena. Naravno, ono 4P, price, product, promotion, tako dalje. Hoću da kažem, digitalni marketing jeste danas praktično sve, zato što vi ne možete da odvojite te same kanale koji su toliko isprepletani, znači vi suštinski i naravno Instagram i YouTube, display oglasi, mislim, to je sve toliko integrisano u bilo kako vi ne možete zamisliti marketing mix bez tih kanala, da ne kažem da su u nekim situacijama oni i dominantni. Mislim, na kraju krajeva Google gro svojih prihoda apsolutno dobija od oglašavanja i ošto i sve te platforme monetizuju to što dolaze do krajnjih potrošača. Tako da, ovo što sad ćemo i pričati posle o tom AI-u, odnosno upotrebi AI-a u kreativne svrhe, vrlo često završi upravo u digitalnom marketingu, odnosno kroz bude emitovano na društvenim mrežama. Zašto? Zato što je to neki nativni, odnosno domicilni format u kome vi imate digitalnu stvar i šaljete ga kroz digitalni kanal. Što naravno opet ne znači da nemate situaciju kao ovaj oglas naš za računare koji je, je li tako, digitalno nastao, a plasiran u jedan tradicionalni medij. Tako da, opet kažem, linije su blurovane, što se kaže, zamućene i ne postoji jasna distinkcija. Tako da mi, kada pričamo kod nas, recimo u Comtradu, kada se bilo šta planira, niko više ne kaže sad idemo
u ovakvu kampanju, a sad idemo u onakvu kampanju. To se sve... E sad, ne mogu da se ne osvrnem i na te, da kažem, uratke veštačke inteligencije koji se pojavljaju na društvenim mrežama. Imamo i one filtere sada koji menjaju lični opis, pa ne znam, tehnologija kao što je deepfake. Kako vi vidite integraciju veštačke inteligencije i društvenih mreža danas i u budućnosti? Sad ste dotekli jednu dosta važnu stvar, ta priča o deepfake-u koja je nešto sa čime će svi morati da se ozbiljno nose. Naravno, ako danas čitate, svi se brinu oko predsjedničkih izbora u Americi koji su ove godine i ta, da li će biti deepfake, da li će biti prljavih kampanji, tako da, kao i uvek kada bilo koja tehnologija nova se pojavi, ona ima svoje dobre načine korišćenja i ima i svoje, da kažemo, crne strane, u osnovu kao i ceo internet koji imate, dark internet, koji služi za sve što nije legalno i tako dalje. Kako to sprečiti? To je sad jedno pitanje, mi smo se baš sad bavili isto kod nas u firmi etičkim pristupom, odnosno etikom veštačke inteligencije, zato što to će sve veći problem biti kako ugraditi u same te modele, znači kako da oni budu tako istrenirani da ne mogu da prave neke prestupe ili da ne mogu da služe za recimo deepfake. Skočili biste sa teme. Ovo jeste sada će biti priča o Midjourneyu, ali na primjer kompanija OpenAI, odnosno koji stoje iza ChatGPT-a i iza programa DALL-E koji je, da kažemo, pandan Midjourneyu, su upravo izbacili pre 20 dana, najavili su video generator Sora. Znači, vi sad imate tekst tu video, ne samo tekst tu imidž, nego tekst tu video gde se na osnovu promptova generiše kompletan video sadržaj. I to možemo posle pogledati, mislim, oni imaju na svom sajtu nekih onako dosta uspelih animacija sa vrlo prostim promptovima, odnosno instrukcijama koje su zadate. E sad, zašto? Recimo, Sora uopšte nije puštena sad u javnost, ona sad je u beta nekoj fazi testiranja sa early adopterima, zato što upravo gledaju kako da one moguće da se koristi za deepfake stvari, jer vi možete zadati prompt koji kaže, super, napravite mi Donalda Trumpa kako izgovara, idemo napadamo Rusiju, ne znam, i da imate sutradan vrlo ozbiljne konsekvence, naravno, ne ide sad baš to tako banalno, ali suštinski, eto, zbog toga se oni čak i ograničavaju, na kraju imaće embedovan neki watermark, ali dobro, sve se to može prevazići. Jedan od načina na koji su Midjourney i DALL-E sprečavali neke ozbiljnije zloupotrebe svojih softvera jeste ograničavanje rezolucije. Znači, oni su napravili to da ne može da se napravi ekstremno visok kvalitet slike, zato što za sve neke ozbiljne primene vama će trebati neka rezolucija koju pitanje da možete dobiti, odnosno možete sad kroz neku seriju upscale-ova, ali eto, ajte, to mi ćemo malo kasnije. E sad, pomenuli ste pretplate. Da li mogu svi ljudi da pristupe tim AI alatima? Kakav je taj sistem pretplate? Koliko to košta? Da li može običan čovek da... Pa to zavisi od toga koliko mu je ovakva stvar važna za posao. Ako jeste, pretplata godišnja za individualno korišćenje Midjourneya je oko, ja mislim, $96, ili, znači, reda veličine $100. Mislim, kako kažem, to nije zanemarljiv novac, ali s druge strane, ako pogledate da to zamenjuje ili u dobroj meri zamenjuje korišćenje nekih stok fotografija, svako ko ikada radio sa stokovima zna da je to daleko više, praktično po jednoj sesiji vi možete da download... Da ne pričamo o komforu korišćenja. Znači, kada vi, recimo, opet kažem sad, naš kreativni tim, Ken ima pretplate, na primjer, ne znam, na Shutterstocku, na iStocku, na još par nekih platformi, i vi kad krenete da tražite odgovarajući vizual za svoje rešenje, prva stvar što morate da ga dobro opišete u tom search fieldu, a onda morate da prolazite kroz desetine i stotine i nekada čak i hiljade slika da biste našli ono što vam treba. S druge strane, odete u Midjourney, kvalitetno posvetite vreme, ali to je vreme konačno, par minuta, 5-10 minuta, ako ste verzirani korisnik, za pisanje prompta i dobijete ono što ste hteli u roku od 30 sekundi, minut ili tako nešto. E, sad ste pomenuli pisanje promptova. Ja sam negde pročitala na internetu da će to da bude u budućnosti zanimanje budućnosti. Da. Koliko je zapravo vremena potrebno da se napiše jedan kvalitetan prompt? Nije. Nije potrebno gotovo ništa. To je uvek, kao i u svemu, back and forth. Znači, to je jedna igra gde vi kroz
pokušaje i greške, trial and error, učite i svaki vaš sledeći prompt je bolji i ono što je takođe dobro, vi možete da modifikujete prompt koji ste napisali, znači vi zadate instrukciju Midjourneyu, dobijete rezultat koji nije u potpunosti zadovoljavajući, ali kažete, aha, sad bi da promenimo ovo i ovo i izmenite parcijalno i onda vidite šta radi. Kroz neko vreme korišćenja ćete to dobiti. Ono što takođe može da koristi kao, da kažemo, poštapalica ili prečica, i to sad sve češće nalazite na internetu, jeste da ljudi koriste ChatGPT za zadavanje promptova Midjourneyu. Mm-hmm. Što opet sad zahteva da budete korisnik plaćene verzije, odnosno plus paketa ChatGPT-a, da koristite njegovu verziju 4 i onda morate da naučite ChatGPT šta je Midjourney i onda to on može pomoći. Ali iskreno, ono što sam ja video kao primere, nije nešto fascinantno bolje od onoga što vi možete sami. Mm-hmm. Tako da mislim da to u suštini, opet sad tu je veza sa kreativnim procesom. Najvažnije je da vi znate šta hoćete. Šta vi želite da dobijete kao krajnji proizvod. Jer ako krenete da, mislim, to je neiscrpno, to je isto kao da scrollujete po TikToku, mislim, to možete raditi danima. Ali ako hoćete, ako znate u kom pravcu hoćete da idete, vi ćete unutar 15-20 iteracija, što znači pričamo o nekih pola sata do sat rada sa Midjourneyem, dobiti veoma upotrebljive stvari. Eto, kažem sad opet taj naš oglas za koji sam po sebi nije, mislim, ja ne doživljam to kao nešto, naravno tu ima čudesnih stvari koje možete napraviti, ono kao, ne znam, jednorog na mesecu sa, ne znam, kaubojem koji ima srebrne čizme ili šta god vam pade na pamet. Mi smo tamo uradili tu jednu devojku koja je sa nekom kosom koja je od kompjuterskih kablova i optičkih kablova i tako dalje. Prosto je interesantno zato što ta slika izgleda potpuno fotorealistično i to je ono što možete dobiti sa Midjourneyem, da stvorite svet koji ne postoji, da, i koji je autentično vaš, posledica nekakve vaše vizije i vaše interakcije sa softverom. Mm-hmm. Koliko je vama trebalo otprilike pokušaja da dođete do ovog konačnog vizuala, da budete zadovoljni sa njim? Pa recimo nekih dvadesetak nekih pokušaja koji, kažem, čak sam se i vratio, na primjer, otišao sam do nekog rešenja, pa sam se onda vratio na jedno 5 iteracija unazad i tako smo izabrali. I tu nema kraja, vi možete, uvek može nešto bolje, uvek možete probati još, ali važno je dobiti neku, to nije u potpunosti kontrolabilno, vi ne možete da kontrolišete svaki aspekt, znači vi ne možete kažete gledaj na dole, ali da jedno oko bude podignuto, to nisu instrukcije kao kad fotograf ima živi model i onda kaže, znači vi možete da se nadate da ćete dobiti nešto što je približno onome i kada to dobijete, onda stanete i kažete, aha, i naravno opet vi možete da uđete u Photoshop pa da tamo content aware feel ili generative feel i da dobijete stvarno svašta. A da li ste morali ovo rešenje? Ovo ne. Ovo je direktno iz... As is. Tako kako je AI dao. Tako je. I zato sam mi napisao, jer to naše rešenje, mislim, suštinski smo mi hteli samo da podsjetimo da smo mi uz računare i uz PC Press od samog početka i da Com3D firma koja sad ima praktično 33 godine nekakve tradicije i uvek je nekako radila sa najnovijim tehnologijama, pa tako je sad dosta prirodno da se bavi i ovime i zato smo stavili napomenu da je vizual generisan s pomoći AI-a, što nas vezuje sa time da mi radimo sa tehnologijama u budućnosti, eto već pune 33 godine. I zato ga nismo ni dalje modifikovali, nego smo ga pustili tako kakav jeste. To je isto meni bilo interesantno što ste to napisali i ostavili. Tu dolazimo i do teme autorskih prava, tako je. Čija su sad to autorska prava? To je još uvek nerešeno. To je zaista nešto što ja ni ne znam, ne vidim tačno kako bi moglo se reši, jer praktično to jeste plod vaše kreativnosti, odnosno vašeg nekakvog davanja inputa. Mislim mislim, šta su autorska prava? To je način komercijalizacije nečega što ste vi uradili ili što je neko uradio. Mislim da će to da se završi na pitanjima pretplate, subskripcije i da će tu firme koje su napravile taj software da se zadovolje, jer ne mislim da je realno moguće da oni stave copyright na to što sad vi uradite, jer na kraju krajeva vi možete to da propustite kroz sad dalje neke filtere, da nešto manipulišete i da to ne bude više
Ovaj, a i ko će da pohvata šta sve po svetu? Mislim da je to mission impossible. Mm-hmm. Mislim, samo ja sam izgenerisao tokom svog nekog ne naročito intenzivnog rada, ne znam, nekoliko stotina vizuala, a koliko ljudi ima i koliko se svi bave time i koliko onda puštaju to na društvene mreže, to pohvatati mislim da je... Malo teži posao. Da. Mm. Recite mi, na koji način Comtrade grupacija koristi AI za razvoj kreativnih rešenja i koje su prednosti u odnosu na tradicionalne modele? Pa kažem, Comtrade je odavno zaključio da je najbolje imati svoj kreativni tim pod, da kažem, pod svojim krovom i zato je nastala agencija Ken koja danas broji nekih, ne mislim, 25, 6, 7 ljudi različitih profila, znači to je ono full service agencija u kojoj, dakle, se rade stvari od kreacije, od samog osmišljavanja nego do produkcije. Ovaj, i mislim da najveći način korišćenja i najveća upotreba na primjer Midjourneya upravo u tome u fazi koncepcije nekakvog rješenja. Mi imamo na dnevnom nivou Comtrade izbacuju raznorazne rješenja za društvene mreže koje moraju da ilustruju neke stvari koje radimo, ne znam, naša firma Sistem integracije ima svako malo neke što se kaže korisnički event gde treba neke vizuale iskoristiti, gde treba osmisliti čitav neki branding tog cele te priče, a to su sve nekako malo imaginarne stvari. Znači, vi sad pričate upotreba AI-a u bankarstvu ili, ne znam, u automatizaciji procesa ili cyber security ili tako znači. To su koncepti koje vi nemate u realnom životu. Mislim, i onda vrlo često posegnete, jel tako, prvo za stokom i onda tamo viđete vrlo često jedna te ista rešenja, jer to je opet neko koji je zamislio šta je cyber security, ali vaša vizija cyber security može biti potpuno drugačija. Možete kažete, nećemo stalno da gledamo nekog čoveka sa maskom koji nešto kuca na računaru i koji glumi nekog dark web programera, nego ćemo da stavimo neki koncept koji je data breach ili takve nešto i onda da vidimo šta će nam AI dati na tu temu. I za to se koristi, za te neopipljive, sad, pošto smo mi tehnološka firma koja se bavi zaista razvojem tehnologije interesantnih, mi nemamo u realnom svetu vizuale koje možemo da koristimo. Mi moramo da se bavimo i moramo da koristimo bilo stok fotografije, bilo AI je super stvar. I kažem, ja se baš radujem tom video aspektu kada ta Sora bude puštena, ja očekujem će to biti polovinu godine, i kada budemo mogli i video da kreiramo. Mm-hmm. To će biti zaista... Ali tu će možda doći do nekih, ne znam, kako će montažeri, kako će ostali ljudi koji se bave tim industrijama to da prihvate. Ali neće, sad će moći da se generiše video. Da, ali moći da se generiše video takav da vi neke segmente možete da uzmete. Znači, recimo kao dan danas, u nekim situacijama vi možete kombinujete stock footage sa videom koji ste sami snimili. I to se vrlo često radi. Ali to i dalje neko mora da izmontira, da napravi ritam, da izabere dobru muziku, da to upakuje u nešto što je... Znači, ja ne verujem da smo mi blizu momenta u kome vi kakav god prompt zadali i dobijete gotovi neki video koji kažete, aha, ovo sad ide na, ne znam, u emitovanje televizijsko ili tako nešto. To će morati neko da... Još smo daleko od momenta kada će AI sam sebi da zadaje prompt. Mislim da uvek mora biti neko mora ljudsko čovek, biće koje će da kaže ja želim od ovog da dobijem to i to, a sad da li ću se poslužiti ChatGPT-em ili neću, ili ću sam da pišem promptove, to je druga stvar. Koji su izazovi i prednosti korišćenja AI alata u kreativnim industrijama i na koje ste vi izazove nailazili prilikom korišćenja u Comtrade-u? Pa po meni je najveći izazov to što može da vas zavede svojim beskonačnim mogućnostima i da onda krenete da istražujete, da to istraživanje bude samo sebi cilj. Znači, mislim da je mnogo važno na samom startu, ali to je opet sad za sva kreativna rješenja, da vi znate da imate nekakvu svoju viziju, nekakav makar okvirni koncept, šta je to što ja želim da dobijem kao krajnji rezultat. Jer kažem, to je, mislim, kao kažem, kao da uzmete po TikToku da tražite neki video koji će vas, ne znam, posebno razgaliti. Vi sa AI-em, pa evo, možemo zaista sveći da pogledamo nešto. Mm-hmm. Kako kažem, tu su stotine hiljade rješenja koje možete da izbacujete, koje mogu da budu i minimalno različita.
I ako krenete samo time da se bavite samo tehnikom i tehnologijom, izgubit ćete iz vida tu širu sliku. Ja negde kao neki svoj kvalitet trenutno i najviše vidim tu širu sliku koju mogu da imam u glavi kada nešto radim sa time. Opet kažem, ne držim sebe kao nekog ekspertskog korisnika, ali znam kuda hoću da me nešto odvede. Kako AI software može da unapredi proces u kreativnim industrijama i ono što me zapravo najviše zanima, koje su trenutne prepreke za njegovu širu primenu, ako ih ima? Pa, da, šira primjena. Pitanje je zapravo, ako gledamo tradicionalno, kao nama treba neko oglasno rešenje, onda je AI super stvar koji to može da pomogne da se to izgeneriše. Ali sad kreativne industrije su malo širi pojam. Ako pričamo o nekim umetničkim, zaista nekim abstraktnim, to, kako kažem sad, otvara i to pitanje gde prestaje umetnost, odnosno gde počinje, gde je taj odnos umetnika i tehnologije i gde šta preteže. U ovome što, dakle, mi radimo u okvirima Comtrade i što nama treba, AI je super stvar. Da li, mislim, kao kažem, ja sam naravno, kao i svi, slušali smo da AI može da izgeneriše kompletne pesme, vi zadate kao napravim pesmu u stilu Beyoncé i tako dalje, i sad okej, ali gde ste tu vi? Gde je tu ta vaša kreativnost? Napiši mi 50 stihova koji su u stilu Šekspira ili su u stilu Đure Jakšića ili tako dalje, i opet gde ste tu vi? Mislim, ali ako kažete ja hoću da imam, ne znam, Comtradeov Tesla računar ili telefon, imamo sad neki heavy duty telefon, pa hoću da taj telefon se pokaže primjenu u nekim rigidnim uslovima, pa hoću da imam scene sa, ne znam, nekim kamenjem ili sa nekim divljim brzim vodopadima ili tako nešto, i kažete, aha, to mi treba, pa ću onda posle da umontiram, jer usput Midjourney ne radi dobro toliko kada koristite gotovu sliku sa nečim, on može to da blenduje, ali to baš ne dobijete skroz to što hoćete, ali okej, stavit ćemo u Photoshopu posle telefon, ali ću dobiti te ambijente koji su meni važni, koji će mi iskomunicirati ono što ja hoću da kažem tom krajnjem potrošaču. I vi ste u kontroli, Midjourney je sredstvo, dizajner, odnosno to može biti sad i copywriter, je odradio posao pisanja prompta i dobili ste finalno rezultat koji ste htjeli. E sad smo pomenuli da ne možemo da koristimo tehnologiju bez ljudi, to jest čovek mora ipak da bude taj koji će konačno i finalno da obradi i sredi to što mu mašina izbaci. Kako vi u Comtradeu balansirate između ljudske kreativnosti i ove veštačke? Pa ja zaista mislim da mi vrlo to dobro radimo, da se suštinski zna ko kosi, ako vodu nosi, odnosno ko je tu, ko kome zadaje i ko, mislim, naravno, to sad malo čak i zvuči kao science fiction, ali definitivno naši ljudi to koriste sa ciljem da postignu neki rezultati, i mislim da su vrlo svesni da nije to samo sebi cilj. Eto, mislim da AI je sredstvo da stignemo do cilja prave komunikacije, pravog oglasnog rešenja, pravog nekog digitalnog marketinga, ako hoćemo tako i to. E sad, ja bih da mi pređemo na, konkretno na sam program. Prvo što sam htela da vas pitam, koji ste tačno tekstualni input dali AI-u kada ste ovaj vizual tražili? Pa, ono što je dobro, sad ne znam ako možete vidjeti ovde, praktično Discord pamti, odnosno vaš kanal pamti sve što ste radili. Tako da vi možete da se vratite na bilo koje rešenje koje ste nekada uradili i da pogledate prvo i kakav je bio prompt, evo sad nema tu šta. Mora naravno biti na engleskom. ChatGPT razume srpski, Midjourney ne. I sad kaže, evo, žena u dugačkoj crvenoj haljini drži čašu pića koje se puši u njenoj ruci, a kosa je napravljena od hiljade kompjuterskih kablova i žica, futuristička fotografija. I onda dobijate stvari koje izgledaju recimo ovako. I sad to je ono što je karakteristično. Midjourney uvek izbacuje inicijalno 4 rešenja koje su dosta nalike jedan drugom, ali koja, tu sad možete i vidjeti sva neka ograničenja, jer ja sam zadao bio da to bude
čaša sa pićem koje se puši, ali vi ni na jednom od ovih rešenja ne vidite čašu. Mm-hmm. Znači, to je, on nekada interpretira glas kao staklo. To što se spuši, mislim, to je očigledno negde u ovom promptu izignorisano. Onda takođe možete vidjeti na ovom prvom rešenju gde mi je sad kursor, ne znam kako se vidi, da ta žena ima tri ruke. Što je takođe nekakva umetnička sloboda, ako tako mogu reći, tog AI-a. Ali tu je zapravo čovek taj koji kaže, aha, okay, čovek radi fine-tuning. Fine-tuning i finalni izbor, jer vi kažete ovo su dobre rešenja, evo sad da uvećamo. Mislim, ona su sva dobra, to su prilično fotorealistične. Ali to prosto, kako kažem, nije bilo ono što smo mi hteli ili što smo, znači svakako to sad priča sa tri ruke, to ne bih ni pokušao. Recimo, ovo rešenje mi deluje malo previše veštački, ovo je dobro, ali opet su tu prsti. Recimo, ti detalji su kod Midjourneya problematični, ruka, prsti, tu se može sitni vidjeti... Sitni detalji. Koji odaju zapravo. Jeste. I sad, ja kažem, ne, to nije bilo to, ali postoji još nekoliko iteracija što možete vidjeti. Tu imamo... sad više se i nećemo tačno koje je bilo to koje smo uzeli. U stvari, naći ću. Da, ja sam probao više njih. Ovo ću vam objasniti takođe, ovaj dečko, ovaj crno-beli. Mm-hmm. To je takođe... ovo su bila neka rešenja koja... Evo ka. Ovo rešenje je korišćeno. Mm-hmm. Otvorim browser. Jer šta? Zašto ono? Zato što ima taj jedan vrlo ljudski izraz u kome ona gleda praktično niz sebe, nešto je zamišljena, nije direktnu kameru, onako je dosta sofisticirano, ali evo pogledaj ti ode ruku. Tu se nešto desi. Znači, to su neki limiti te veštačke inteligencije, ali opet kažem, to nije ništa što vi ne možete rešiti bilo kropovanjem, bilo Photoshopom. Jeste. Ali kažem, eto, osim toga što smo ga kropovali, ovo rešenje nije pretrpelo nikakve promene. Evo sad ću vam pokazati čisto da vidite, to je to rešenje koje je otišlo u print. Finalno. Znači ono je samo pretvoreno iz RGB u cmiki i kropovano. Mm-hmm. Nema što. Da bismo mogli mi sad da prođemo kroz jedan ceo proces kreiranja ovakvog jednog vizuala? Da, znači sad je stvar da vi kažete, evo recimo sad ovo je nešto za jedan projekat koji sam ja nešto pomagao, sad u pitanju su neka vina, odnosno jednokratno vino koje ima nekakvu specifičnu etiketu, ali vi zadate, hoćete da bude mladić, hoćete da bude crno-bela fotografija, da bude grainy, znači da ima malo onako filmski look, da bude u crno-belom neki detalj. Sad recimo ja sam stavio ovde da bude crno-bela ova mašna, a on je stavio sako, ali opet finalni rezultat ispod dosta dobro i to je korišćeno kao finalna stvar. Evo samo da odemo na... Ovo sam pravio ja neki danas, probe sa da ne mislite mora samo da mora samo fotografija. Uh-huh. Ovo su watercolor, mislim, vodene boje, odnosno akvareli, gde vi dobijate stvarno potpuno autentična nekakva umetnička dela koja mogu da vam posluže za nešto. Uh-huh. Možete da okačite kuće ako vas zanima. Evo recimo kao šta ide. Uvijek je... to je, tako počinje svaka komunikacija sa Discordom, je davanje prompta. On ide backslash i imagine. I onda se pojavlja ovo prompt i sad vi unesete ono što hoćete. Pa sad to može da bude, ne znam, abandoned car, dystopian. Fotorealistic. Da probamo šta će da izaći. Mm-hmm. Znači, ne mora da bude ne znam koliko... Dugačak prompt. Dugačak uopšte ne. Nekad može vrlo... U par reći. Ono što je bitno, da se kaže to, da fotorealist da vam ne bi davao, jer on, ako ne date to, onda će da i ilustracije, i stripovske varijante i takve... I to najčešće u te četiri prve ponuđene će biti 3-4 različita stila. Zapravo, što je precizniji prompt, to će i rešenje da bude bliže onom što ste zapravo hteli. Zato kažem, da znate šta negde hoćete. I sad evo vidite, trajalo je neko vreme dok je on uopšte iskomunicirao i sad ide kroz nekoliko, kako bih rekao, faza, on sve preciznije i preciznije izbacuje rešenje i evo sad ćemo vidjeti kako je razumeo tu mesečnu površinu.
Kad bude gotovo, pojavit će se dole. E sad, vi imate pretplatu, je li tako? Da. Na ovaj program. A koliko bi to trajalo da nemate pretplatu i da ste u... Pa u tom free modu, to sad zavisi od opterećenja servera. Znači, nekada bi moglo se desiti da dobijete brzo, ali onda sledeći put da vam traje pola sata generisanje jedne slike ili da ne možete uopšte da, da taj prompt ubacite i onda, mislim, evo, sad mi vidimo kako izgleda taj neki njegova interpretacija mesečeve neke površine. Mm-hmm. Ovaj, što relativno odgovara onome što, što kako bismo i mi to zamislili, ali možemo da tražimo nešto interesantnije. Ovaj, ne interesantnije, nego drugačije. Da kažemo sad, ok, to je to, sad ću da iskopiram ovaj prompt prethodni. Pa ćemo da dodamo, na primjer, da se vidi planeta Zemlja. Mislim da čak i ovo fotorealistički ne mora da se stavi, zato što on u verziji 5... a to bi trebalo da je sad ova zadnja, automatski podrazumeva da je to. Tako da vi zapravo treba da kažete kada nećete kada to. Kada nećete. Uh-huh. Ovaj, znači da on automatski to se tretira kao fotografiju. Ali ono što je bitno, što možete da, da iskoristite, kažete, hoću da mi napravite, na primjer, portret starijeg muškarca u stilu, ne znam, nekog fotografa koga volite, David LaChapelle, ili ne znam, ili hoću da bude kao film noir, ne znam, uh-huh. ili takvu neku odrednicu koja njemu govori kakav stil da primeni. I onda možete čak i da im postoji parametar koji je, a to se nauči, to je sintagma korišćenja, mislim, parametar je crtica S, ovaj, dve crtice S, gde kažete koliko hoćete da taj stil dominira u odnosu na taj sam prompt koji ste dali. Znači, jer on, vi ste mu zadali nešto i ako kažete stilizuj mi mnogo, on može da odstupi u dobroj meri od onoga što je bila neka vaša inicijalna ideja, ali ako ste dali taj stil minimalno onda, ili, ili faktor chaos ili tako. Mislim, za ovu priču sada nije, nije pretjerano bitno. Midjourney je naravno najbolji u kreiranju stvari koje su nemoguće, koje vi ne možete da dobijete u realnom životu. Uh-huh. Znači, ako mi pričamo o letećem unikornu koji ide kroz oblak, kroz pečurku nastalu nuklearnom eksplozijom, mislim, vi to nećete u realnom životu, u realnom životu nikako, a svaki digitalni artist će se naučiti da to nacrta. A Midjourney to, evo sad smo dobili ovo rešenje koje kaže, aha, to je sad opet ista situacija i dalje je to neka mesečna površina, ali sad imamo na, na nebu, vidimo planetu Zemlju i to sad ovo već više liče na nekakav svemirski, evo tu su i neki krateri i tako dalje. Ja mogu da mu kažem pravi mi veliki krater ili ne znam šta, ali mislim da zovu situaciju možda nije pretredno bitno. Ili recimo sad dolazi 8. mart, koji je jedan dosta anahroni praznik, iskreno moram da kažem nešto, razmišljam kako suštinski treba bi da je svaki dan dan žena, a ne da mi imamo jedan dan u kome se nešto poklinje cveće. Ali ajde vidimo neko cveće da nam napravi. Može. Hoćemo da vidimo nešto fantastično? Ajde da vidimo, ne znam... Što ne možemo da dobijemo u realnom životu. Ruža koja je, na primjer, u bojama duge. Na primjer, ili... Ili, ajte, dajte neku... Sad ste pomenuli unikorne. Ajde. Ajmo unikorna. Ajde. Koji je na nekom oblaku, negde... Evo, unicorn riding on a cloud. Above... City. Ajde, vidimo sad šta će... Vidimo šta će da izađe. Da. Evo, čak nisam ni dao odrednicu fotorealistike, da vidimo šta će da... Kako će on to da shvati? Da, da li će da da crtež ili, ili, ili ovako nešto. Kažem, otvara zaista hiljade mogućnosti i sad vrlo je lako provesti ceo dan ovako, zadajući prompte i kao igramo se s time. I zaista će uvek nešto da ispadne zanimljivo. Nezgodno je kad nešto baš hoćete da ga naterate, da je onako baš precizno baš onda ume da bude... Da, jer, na primjer, ne znam, ja sam hteo mom drugu, ja igram tenis ovaj, rekreativno, mom drugu bio rođen, ja sam hteo da napravim tenisku lopticu koja je istovremeno i smajli i da to bude... Međutim, to je bila muka živa, ja to nisam uspio na kraju da nateram, da dobijem kao elektronsku čestitku
na nivou koji je meni bio prihvatljiv. Znači, kažem, nije sve moćan. Mm-hmm. Ovo je sad već više nekakva malo ilustracija. Ako vidite, to nije skroz fotorealizam. Mm-hmm. Na kraju možda i teško dobiti fotorealističnog, ali evo da vidimo šta će se desiti kada ovo promenimo i dodamo, kažemo, fotorealistično. Znači, kopirat ću ovo. Malo ovo sve traje, ali... Samo da imam prosto sve isto, samo fotorealistično. Što se tiče promptova, i spomenuli smo kako će to možda biti u budućnosti neko novo zanimanje koje će se izroditi iz nove ove AI, iz AI sveta. A, ja mislim da sam isto negde pročela na internetu da postoje čak i neka tržišta gde ljudi trguju sa tim već napisanim promptovima. Ali to je samo u samom startu kada ljudi nisu znali. Kao što mi sada pričamo o ovome, uglavnom ljudi još uvijek ne znaju to. Mala je taj, još uvijek je faza early adoption, znači to nisu svi krenuli da koriste i onda naravno se pojavi neko ko kaže ja ću to da vam rešim i ja ću da vam napišem promptove i dajte meni, evo vam 200 promptova za $10 i u nadi da će da proda to na 2000 adrese i da će da uzme neke pare. Mislim, ne bih uopšte, ne mislim da je, mislim da trial and error je definitivno najbolji način da se ovime ovlade. I on sada kada izbaci ovako ove vizuale, u kojoj rezoluciji se oni čuvaju? Ovo je sada dosta malo, ali vi sad, ja to ću nam prosto dok ovo se dešava, ako vidite na ovom gornjem, imate ovo U1, U2, U3, U4 i V1, V2. Uh-huh. U znači upscale, to je od skraćenica od upscale. Upscale poveća rezoluciju, odnosno poveća mi rešenje. Uh-huh. I onda on bukvalno to identično rešenje poveća u većoj rezoluciji i izbaci samo njega. Uh-huh. A V1... ove 1, 2, 3, 4 se odnose na, broj, na rešenje o kome se radi. Prvo, drugo, treće, četvrto. Evo sad imam kako je interpretirao fotorealistično, da li smo dobili nešto bolje. Pa možda je ovo sad već neki konj koji više liči na konje. Mm-hmm. Da, znači to se više nije ilustracija, to je da. Pokušaj da se dobije pravi konj. I sad vi ako hoćete, možete kažete ne, dajte da se grad vidi manje ili da uopšte nema grada ili da je, ne znam. Ili ako bismo htjeli možda u stilu Pixar crtanih filmova, pa da nam napravi... Evo da pravo. Bukvalno... Pa ću da iskopiram ove isti. Mhm. Da vidimo šta će se pokažem. Mislim, ja sam vidio neke super, to je mačka koja je u osmobitnom režimu, pa je onda ispala kao od Lego kockice napravljene. Mm-hmm. Ima brdo toga i Discord kanali su otvoreni, vi možete da gledate šta drugi ljudi rade i da idete na general, taj njegov kanal i da vidite sve što bilo ko bilo kada generiše, ko nije zaključao svoj kanal i da prosto dobijete neke inspiracije i da vidite i promptove koji su korišćeni za to. Mm-hmm. Znači, integracija Discorda i Midjourneya je prosto neophodna. Da bi neko mogao uopšte pristupiti. Nikako drugačije ne možete da... Vi kad dojete na Midjourney sajt, on kaže aha, mi smo ti Discord. Idete na Discord. I napravi nalog na Discord. Da. A što se tiče... forme u kojoj on to, imamo PNG, JPEG, jel možemo da biramo ili... Ne, on to sve izbacuje kao PNG. PNG. I kažem, eto, evo sad ćete vidjeti, recimo, znamo šta nam je dao sa ovim, koliko je to... Znači, ovo su već neke rezolucije koje su, da kažem, upotrebljive za nešto. Ako vi sad ne biste, evo sad, to već crtani film, i sad da li je to Pixar ili je Disney, može biti, ali eto, ali ajde da mu kažemo čisto radi probe ovde, da kažemo da nam se sviđa ova varijanta druga, onda mi je kursor i da kažemo upscale new. On to tumači kao novu komandu i evo ga sada, to je ovo rešenje koje je, sad ćemo vidjeti, i da vidimo neko ime. On sad naravno zabeleži sve kako je to stavljeno. Pravo Midjourney, da
recimo Split Zborin da sam ga snimio. I evo sad možemo da vidimo da je to 1024 puta 1024. Mm-hmm. Upotrebljio za nešto, PNG da, ali nije dovoljno i sad mi možemo da kažemo, ne, meni treba to još upscale. I sad on kaže, sad šta vi možete uraditi, što takođe jako korisna funkcija? Zoom out. Zoom out znači da zadrži potpuno scenu kakva jeste, ali da dogradi, da doradi ako vam treba, na primjer, da biste drugačije kropovali. I kažete, aha, on mi se sve dopada, odzumiraj, on bukvalno doda delove kadra koji nedostaju i to opet uradi u četiri varijante, pa vi kažete te četiri oću i onda nju upscalujete i tako dalje i tako dalje. A ono što je evo kaže upscale subtle i upscale creative i možete da varirate sliku. Znači, evo da vidimo šta kaže na very strong, da vidimo šta će tu da napravim. Mislim, kažem ovo više na nivou da se mi sad malo poigramo i da vidimo šta može da ispadne. Da. Mislim, sama slika i nije bog zna šta, ali da ne gubimo prosto više vremena. Primera radi, tako da. Da, znači četiri uvijek izbacuje, pa vi onda kažete tu, pa tako da. E sad, to je generisanje novih vizuala koje on sam generiše. Mi možemo da ubacimo i fotografiju, pa da kažemo dodaj mi na pozadinu tu i tu, proširi mi fotografiju. Da, kažem, ne radi skroz fenomenalno sa tim stvarima, ali može da recimo koristi i da kaže, da vi kažete da uploadujete sliku to na Discord i da kažete koristi mi stil sa ove fotografije. U stilu ove fotografije dodaj, napravi nešto novo. Mm-hmm. Tako, to radi stvarno dobro, a miksovanje postojeće fotografije sa nečim, bar ja nisam, doduše ja se nisam ni pretjerano iskreno time bavio, nije mi nešto, evo sad vi imate variranu tu sliku koja je to, da opet daje četiri neka nova rješenja itd. itd. Ali ajde da probamo samo sa nekim portret. Ne, opet imagine. Da, pomenuli smo kako detalje nije baš fine tuning mu malo nije dobar, a baš na licu ima dosta detalja i sitnica. Evo, portret mladog čoveka u stilu Pablo Picasso. Mm-hmm. Da vidimo šta će tu izbaci i recimo neku fotografiju tako da prosto budu širok dijapazan, šta možemo da... Šta može da se desi. Naravno, i oni imaju ograničenje i to je dobro što ih ima, u smislu da ne možete koristiti za kreiranje nagih fotografija ili bilo šta, celebrity, nešto, pa da to miksate. Toga ima po internetu, verovatno neko naš način da to prevari promptove, da li Midjourney ili nešto drugo, ne znam. Vi imate zaista sad dosta tih softvera koji nešto rade. Ja kažem, meni je ovo najrazvijeniji u najboljoj fazi, pa ga zato koristim. Jasno. A i nije mi cilj da pravim takve fotografije. Naravno. Ali evo, recimo sad možemo vidjeti, sad se već vidi dosta prepoznatljiv stil, jedan dekonstruktivizam koji vuče na to što smo hteli da dobijem. Pa, Picasso. Da. Znači ovo sad stvarno izgleda kao da su uljeni potezi i tako dalje. I vama je jasno da ovako nešto kad biste hteli sami da napravite, to su naravno sati posle i veliko umeće digitalnog umetnika ako bi se uopšte radilo digitalno ili klasičnog umetnika da ovo nacrta. Mm-hmm. To je naslika. Mm-hmm. Tako da, mislim, pogled, to je nivo detalja kod ovog. Da. Mislim, impresivno, ali... Vrlo impresivno. I to sad otvara jedno novo pitanje, koje sve nove mogućnosti AI zapravo otvara kreativcima koje ranije nisu bile dostupne? Pa vi sad, kako kažem, bukvalno je ono maštava mi granice, nema... Nebo je granice. Nebo je granice, nemate... Mislim, recimo, ja sam primetio sad, skoro smo izbacili to, čak nisam ni učestvovao u tom kreiranju, mi imamo Tesla brand u okviru Comtrade-a, pa je rađeno neko rješenje za billboarde koje sad možete vidjeti po gradu gde se vidi neki mladi dečkić koji izgleda kao rimski neki car, na primjer kao Cezar neki u mladim danima koji je nešto dođoh videh produžih, na primjer. Tako je slogan. Odnosi se na garanciju koju dajemo. I onda sam ja probao, takođe danas dok sam se spremao za ovo, mislim spremao,
prosto dok sam malo probao šta su mogućnosti, sam mu zadao te promptove da vidim kako će da ispadne. I evo ga, na primjer, bukvalno ovo je nulto rešenje. Nulto rešenje koje izbacuje Midjourney, koje dobijate dečka koji je sa togom, koji, ok, ja nisam tražio da bude iscepana, ali druga rešenja je nemaju, ali pogledajte te oči, pogledajte pegice, sve. Ovaj desno izgleda malo nerealno, ali... Ali ovaj prvi izgleda baš realno. Da, a onda sam tražio da doda da zapravo budu ove zlatne, takav kruna njegova. Mm-hmm. Ja pogledajte. Ovo dete, zato, jako mi je čudno, ovo deca zapravo ne postoje stvarno. Ne postoje, da. Znači, on je treniran na hiljadama i hiljadama slika dece. Mm-hmm. I on je to inkorporirao, pa sad tu postoji, znači, ta geometrija, pa o refleksiju u zenici, pa to je sve, to je AI. To čovek prosto nekada i ne može da pojmi. Mm-hmm. U kojoj meri i kako ova osoba koja ne postoji izgleda ovako i da je vrlo blago asimetrično, znači jer kada je potpuno simetrično lice, onda to deluje nerealno, znači da ima tu neki taj izraz, on je zagledan malo gleda iznad kamere, znači, to su stvarno fenomenalne stvari. I što vi kažete, mislim, nema granice, onda kažete, hoću ovakvog dečka da ga imam na bilbordu i onda samo kažete, neću ovu pozadinu rimskog nekog ambijenta, nego hoću da bude u nekom apstraktnom prostoru ili da bude potpuno bez pozadine i dobijete to. Štedite, da kažem, budžeti na modelu i na fotografu, na scenografiji. To da ne pričam, ja pamtim dane kada smo mi te neke stvari radili sa fotografijom. I imate pripreme, imate ono, planiranje budžeta, imate sastanke sa fotografom, imate zaista casting pravog modela da vi to danas se na neki način uzmete im i zanat, uzmete im. Ali za vas kao kreativca koji ovime manipuliše na kraju, zaista je to fenomenalna stvar. Vi ste u roku od 5 minuta proverili i na kraju krajeva kažete, aha ne, ovo ipak nije skroz u stilu sa onim što ja hoću, nije to možda komunikacija za Teslu, na primer, radije nešto drugo, radije neki R2D2 ili već neki kompjuterčić, ali ste proverili i znate gde ste. Ali imamo sad i tu pitanje kako ćemo mi prepoznavati da to dete zapravo nije pravo dete, nego da je to AI generisano. Znači, u budućnosti sve će više i više da se briše ta linija. Sve više će se briše. Mi nećemo znati šta je realno, šta nije. Mislim, osim, već sada nekada ne možemo da odredimo tačno šta je realno. Osim što ćete zaključiti po ambijentu, na primjer, ako zaista vidite ovakvog dečaka i u ovom rimskom ambijentu, reći ćete, aha, pa ovo nije bilo moguće stvoriti, da. I ovo je verovatno AI, ali mislim da neće biti ni bitno. Uh-huh. Mislim, zaista neće ni biti. Ono što vi treba, čim mi treba se bavimo, jeste koja je tu komunikacija, koja je poruka. To je, opet se vraćamo na marketing kao suštinu priče. Šta je marketing? Marketing je komunikacija. Znači, šta vi kažete, način na koji kažete, a sredstvo kojim ste generisali nešto ili kanal kojim ste doprli do potrošača, to je zaista u drugom planu. Nije nebitno, ali je u drugom planu. Ono što je zaista važno, to je vaša ta kreativnost i da li ste izazvali emociju kod kupca bilo čega i usluge, mislim, nije to sad vezano sad samo za Tesla ili šta god, nego da li ste vi proizveli efekat koji ste hteli da bi taj neko napravio relaciju sa vašim proizvodom ili uslugom. I opet se vraćamo na onu rečenicu, jako je bitno koristiti tehnologiju u prave svrhe i u dobre svrhe. Jer ako je koristimo za negativne stvari i u negativne strane, prosto definitivno, ali dolazi do velikih problema. Iskreno, evo kažem, za svoje vreme koje ja nešto sa celom tom pričom, naravno prvo sam pratio kao, ali meni lično nije palo na pamet čak ni koja bi bila ta, da kažemo, tamna strana korišćenja toga, što naravno ne znači da nema ljudi koji samo na taj način razmišljaju, ali, kako kažem, ja sam i dalje toliko oduševljen mogućnostima koje ovo pruža i još uvijek nekako početnički ili detinje naivno gledam kao nešto što će da donese samo dobro. Iskustvo nas uči da to ne bude uvijek tako, ali... Recite mi, što se tiče nekih veština koje će ljudi morati da imati u budućnosti sa svim ovim što smo sada videli, koje su to veštine koje će morati buduće generacije da savladaju da bi mogle uopšte da žive u jednom ovakvom svetu koji će da bude vrlo
tricky, što bi se reklo. Pa ja mislim da sad veština ili neka lična osobina, možda čak i pre, jeste radoznalost. I da mislim da će da ključna stvar bude da imamo ljude koji su radoznali, jer je jako lako postati imun na sve ovo što nam tehnologija danas stavlja i nekako uzeti to zdravo za gotovo. I mislim da ljudi, deca, mladi svet koji dolazi na scenu, moraju da zadrže tu vrstu radoznalosti, kreativne, želje za stvaranjem, želje za ispitivanjem nekih mogućnosti, jer bez toga ovo će biti neki puki alat i oni će to koristiti na neke najbanalnije stvari, kao da kucam u ChatGPT i on mi napravi domaći zadatak ili, ne znam, esej iz whatever filozofije, ili mi Midjourney napravi test boja za likovno ili whatever, ali za neki kasniji poziv, za neke životne pozive, samo oni koji ostanu radoznali će moći da u punoj meri ove stvari iskoriste i da iz njih izvuku najviše. Ostali će svi biti, jel tako, pasivni korisnici kao i danas što imate. Mislim, imate ljude koji jedan rudimentaran način koriste tehnologiju ili, ne znam, gledaju televiziju i dalje, pored svega što imaju, gledaju klasične kanale i tako dalje. Mislim, a imate ljude koji to samo streamuju, koji... Znači, korišćenje tehnologije zavisi od, kako uvek kažu, lepote u oku posmatrača. Iako imate čoveka koji sačuva tu lepotu u oku, on će iskoristiti napravljeno. Preferencije u krajnjem slučaju samog korisnika i čoveka. Da. Ako je zainteresovan za tako nešto, on će da istražuje i da ide dublje u to. Da. Ako ne, ostaće po strani, možda će ga vreme pregaziti. Vrlo je lako primiti ovo zdravo za gotovo i reći, aha, super, to postoji, so what? Mm-hmm. A nije so what, jer tek kada, ovo treba shvatimo kao alat. Neko nam je dao alat. Mislim, cijela ova stvar da ja danas sedim kod vas sa računarom, na kome mogu da radim, koja je zapravo jedna ozbiljna radna stanica, na kome ja mogu sad da odem u kafić ili da odputujem u Singapur i da tamo isto radim ovo i da zapravo više nije ni bitno ni gde sam, ni u koliko sati nešto radim i tako dalje. To se bilo nezamislivo vrlo skoro, mislim, da ne pričam o telefonima i sve o tome. Tako da, jako je lako uzeti to zdravo za gotovo i reći, pa dobro, to je tu i to je kao oduvek bilo tu. Nije, i ono što je verovatno zapravo najzanimljivije, što ja mislim da zanimanja kojima će se neka naša deca ili mladi ljudi koji sad dolaze, kojima će se baviti, verovatno i ne postoje trenutno. Znači, one su potpuno, tek će biti iskristalisane u narednom periodu i ako, opet kažem, deca, odnosno mladi ljudi nisu radoznali dovoljno, neće se uključiti u to. Znači, svi danas misle kao idem u IT, ja ću budem programer i tako dalje. Pa daj da vidimo šta sa tim, jer vi već sad imate ChatGPT koji može da iskodira ozbiljne sajtove bez vas. Čemu onda učite? Ali ako to znate i znate kako se, i znate programski jezik i znate koje su neke mogućnosti, hajde vidimo šta može bude sljedeći korak. Kako to kreativno iskoristiti? E tu ta vrsta neke radoznalosti, opet kažem, mislim da će biti ključna. I prosto znanje AI-a će biti neophodno u budućnosti. Za sve, što ste sad rekli, programiranje. Kao što smo nekada pisali ono u CV-vima poznavanje rada u MS Office paketu. Mislim, samo što će sad to biti prosto sve. Tako, mislim, kao i opet se vraćam i na Adobe Creative Cloud. Mislim, to je sada, vi sa jednom pretplatom imate pristup do 20 ili 30 aplikacija kojih 3-4 koje ja koristim na dnevnom nivou već imaju ugrađene generatore AI. Znači i Illustrator i Photoshop i After Effects svi rade sa time. Znači vi možete živu sliku da ubacite u After Effects i da selektujete sektor i da kažete izmeni mi to na taj i taj način i da zapravo, na primjer, uradite alternaciju. No, snimili ste, išli ste, snimate spot i uradili ste nešto i ušao vam je mikrofon u to i nećete da snimate ponovo i uradite i AI uradi potpunu zamenu da se to nikad ne može primetiti da je tu nešto drugo bilo. Super stvar, mislim. I ti alati će biti sve bolje i bolje. Sve bolje i bolje. Mi pričamo, ovo su nulta, ovo su V0. Šta će biti? Mi smo tek na početku. Da, šta će biti za godinu 2-5, mislim, to je... Jako brzo se sve razvija, da. A recite mi, da li Comtrade možda razvija neke sobstvene AI alate? Mi u okviru Comtrade imamo timove koji se time bave. Mi uopšte, čitav Comtrade je, da kažemo, podeljen na nekakve business unite. Mi imamo 4 neka osnovna business unite. To su Comtrade System Integracija,
To su Compre 360, koji je zapravo naša softverska kuća, čist softver. Imamo Compre distribuciju koja se bavi distribucijom svih mogućih brendova koji su iz oblasti consumer electronics i IT-a i u okviru čega i Tesla. I imamo Compre Gaming koji se bavi izradom ERP softvera za, odnosno znači poslovnih softvera za industriju igara na sreću. Znači kad kažemo gaming, ljudi pomisle na igrice, ne, mi radimo softvere koje koriste svi ti neki ozbiljni operateri igara na sreću i to su softveri koji su par stotina hiljada eura do par miliona i tako dalje, jer to je njima kompletan biznis. Mm-hmm. U okviru i sistem integracije i u okviru Compre 360 postoje timovi koji se bave AI-em, na različite načine to rade. Sistem integracija je, kao što ime kaže, negde integracija nekakvih rešenja koje mogu biti ili vendorska ili naša u neke postojeće već sisteme koji klijenti koriste. I sada je AI tu koji može da im analizira podatke, data lake-ovi, uopšte big data, sve te stvari koje tu AI alati mogu da budu od velike koristi, da se izađe na kraj i da se naprave zaista, da se destiluju hiljade, milioni raznoraznih podataka koje svaka kompanija ima u neke smislene zaključke koje mogu da budu korisne za biznis. Uh-huh. I time se bavi naši timovi. Kao kažem, to nije uopšte na ovaj način, to nije ova vrsta AI-a. Mi smo prosto sada svi naučili kada pričamo o AI-u da to ljudi odmah zamišljaju, aha, to je neki chat GPT u kome ja nešto ukucam, pa on meni izbaci nešto super i tako dalje. Ne, to su, kao što je chat GPT zapravo taj LLM, Large Language Model, ovaj, tako imate i na drugi način učen softver koji se na drugim setovima podataka uči i daje drugačije outpute, ali takođe po sličnom principu radi. Jeste, pa postoje, čak i sad da sam videla, specijalizovani alati AI za određene stvari, da ovaj, ne znam, marketinški alat da bude, ne znam, za kreativce, za... Yes. Prosto će da data setovi na kojima se uče neće biti toliko opšteno, nego će bude usko stručno vezano za tu oblast. Može biti čak i za firmu. Vi ćete imati sada da neko trenira podatke na onom što mu ta firma kaže. Sada recimo, ne znam, neko ko je... radi sa milionima korisnika i ima podatke o njima, naprimjer, ne znam, u nekom retail lancu, vi možete zaista da dobijete neko profilisanje vaših kupaca koje možda ranije niste zaista mogli da uvidite neke veze koje bi čoveku obično trebale godine rada nekako. Eto, sad dobijete za... Mislim, sad čitam, naprimjer, ne znam, sad je uz pomoć AI-a pronađena, ne znam, teroristkinja iz Nemačke od pre 30 godina. Na osnovu softvera za identifikaciju crta lica, koji je uporedio ne znam koliko miliona fotografija i neke njene stare fotografije, pravio predikcije kako ta žena sada može da izgleda i zaista pronašao, na primjer, da je, ne znam sad više da li u Brazilu, da se ona pojavila i ona bude uhapšena 30 godina kasnije, posle pola sata pretrage uz pomoć jaja. Da. Znači, kako kažem, naravno sad nemačka policija se vajka kako nije oni, kako zbog zaštite podataka o ličnosti nisu mogli to da sami koriste, ali opet, to je sad ta etika u korišćenju AI-a, za šta možemo da ga koristimo i za šta treba da ga koristimo, a za šta ne. Tu će tek verovatno da se neke regulative biti. Morati da se prave, jer ovo sad trenutno je... Pa već sada imate regulativu u kome zapravo je svim tim velikim tehnološkim kompanijama zabranjeno da razvijaju nove alate bez da prijave tačno u koje svrhe to radi i šta, na kojim će data setovima da budu trenirani i sve ostalo. Mm-hmm. E sad, spomenuli smo i da Comtrade za neke druge banere i za neke druge oglase koristi AI rešenja. Da li možda znate, da li merite i kako merite, kako potrošači reaguju na rešenja koje je kreirao AI u odnosu na ona koja su ranije kreirali ljudi? Moram priznati da već dugo mi koristimo upravo samo AI rešenje, tako da nemamo, vrlo retko imamo sa čime da uporedimo. Mm-hmm. Ili u najboljem ili najgorem slučaju AI učestvovao u nekakvom rešenju. Znači više sad tih klasičnih, ja se zaista ne sjećam kad smo išli posljednji put na neki photoshoot ili tako nešto, mi za sve za Teslu radimo 3D modele koji se onda komplementiraju sa AI-em i to tako ide u javnost. Tako da ne mogu da vam odgovorim na pitanje, nemamo poređenje sa klasičnim. Mm-hmm.
A kako AI povećava angažovanost i lojalnost potrošača kroz interaktivne i adaptivne sadržaje i iskustva? Pa, opet se vraćam na advertising i na marketing. Mm-hmm. Jedan čovjek koji se zvao David Ogilvy je imao sjajnu izreku koji kaže potrošač nije moron, potrošač je tvoja žena. Što hoće da kaže? Znači, predubeđenja koje mi imamo u potrošačima zaista ne treba imati, jer ti potrošači smo zapravo mi, to su bliski ljudi, to su ljudi sa svojim nekakvim setovima očekivanja, želja i svega toga, i to su ljudi koji se iz dana u dan takođe kreću u ovom svetu digitalnom i usvajaju sve nove te neke iskustva, i to postaje deo njihovog kognitivnog čitavog sistema. I sada kad vi takvom čoveku ponudite nešto što je anahrono ili arhaično, on kaže, aha, dobro, razumijem, ali ti si ta vrsta firme i ja sa tobom neću imati neki nadgrađeni odnos, a s druge strane, ako mi ponudiš nešto validno, nešto novo, nešto što je iskorak iz neke priče, ja ću tebe da gledam kao avangardnog partnera u svom customer journey-u. I mislim da sve te AI i video i audio, pa i audio, da, ali i video i statične slike i sve te stvari mogu jako mnogo da pomognu ako se opet vratimo na početak i ako se stave u funkciju kreativne ideje koju kreativni tim ima, pa se onda to napravi uz pomoć AI-a, pa to onda zaista bude bez greške i pršti, i to onda može samo da pomogne. Da pomogne, jeste. Kako Comtrade pristupa obuci zaposlenih kada je rad sa AI softverima u pitanju? Pa ja sad opet mogu da kažem za deo u kome sam lično involviran. Mi smo, taj tim kreativni čitav je imao edukacije iz oblasti, mi smo zamolili kolegu koji je bio najviše verziran u tome da pripremi, tako i počelo sve sa jednom PowerPoint prezentacijom gde smo se upoznali otprilike, to je sad već bilo pre, ne znam sad, više godinu dana, i gde je bilo upoznavanje sa osnovnim načinima zadavanja promptova, osnovnim sintagmama, kako se koriste stvari, i onda smo uzeli smo taj korporativni nalog i svako ima pravo da ga koristi. I onda smo imali uživo jedan na jedan, je svako mogao da se sa kolegama edukuje, naravno i kreativna direktorka koja je takođe jako verzirana u tome. Tako da je to od prvog dana, kad vi dođete u Comtrade, više nema ono čekamo da napuniš 5 godina pa ćemo te naučiti nešto o AI-u, nego to je zaista stvar od prvog momenta. Mm-hmm. Pa evo sad smo pomenuli i zapošljavanje novih kadrova, to jest želim da pitam u budućnosti kada budete zapošljavali nove mlade kadrove, da li će možda biti jedan od uslova poznavanje rada sa AI softverima? Pa možda ne skroz kao uslov, ali kao plus, da, definitivno. Opet kažem, ja sam godinama primao kadrove i bio neki, da kažemo, HR u tom kreativnom delu. Ja sam nekako naučio da kod čoveka koji dođe na razgovor tražim da pokaže tu neku vrstu kreativnosti i radoznalosti koja prelazi u uobičajene nekakve granice. Znači da nije u okvirima standardnim, nego da pokaže da je spreman da izađe korak više. Da li je to korak u pravcu AI-a? Da li je to neko, kako kažem, ja ne mogu ni očekivati da neko ko je student, na primjer, plaća pretplatu i da se ga po tome vrednujem. Ali da je upoznat sa time, šta se time može dobiti, da je upoznat, da je probao ChatGPT u free verziji, da je, ne znam, makar i ovde u ovoj free varijanti Midjourney nešto probao da uradi, da, to će svakako uvek biti prednost. I ono što sam ranije pričao, ta radoznalost jedna intelektualna koja je ključna stvar i bit će nezamenljiva i za svo vreme koje dolazi. I evo za sam kraj, koji su planovi Comtrade grupacije za dalji razvoj i primjenu AI u kreativnim industrijama? Pa da je maksimalno koristi, definitivno, zato što je, opet kažem, vi kad uporedite to u nekom čistom resursnom smislu, troškovi, vreme, broj ljudi koji je na tome angažovan, pa to ne može zaista ni sa čim da se, toliko je ekonomičnije i toliko je isplativije za firme i toliko su brži rezultati da je to stvarno nešto na što više, mislim, to ćemo apsolutno koristiti sve vreme. Da li će tu biti kombinacija sa živim nekim slikama, to da, mi imamo dva, na primjer, videografera koji
koji snimaju se te neke naše eventi i neke reklame. Verovatno kada ova Sora zaživi da ćemo to nekako miksovati. Ja se lično radujem tom vremenu koje dolazi zato što mislim da nas čekaju tek uzbudljive stvari. Ako pogledamo unazad tih 30 godina recimo Comtradeovih i gde smo u odnosu na, setimo se onih i računara sa katodnim, ovih monitora s katodnim cevima i svi tih smešnih kapaciteta hard diskova koji su danas ono potpuno nezamislivi i to. Ja samo mogu da sa velikim očekivanjem gledam u tu budućnost koja dolazi i da se nadam da neće biti zloupotreba. Da, to se mi nadamo iskreno. Da će ljudi i da ćemo koristiti tehnologiju samo u dobre svrhe i za dobar cilj. Tako je. Evo, pre nego što odjavim emisiju, s obzirom na Comtrade i s obzirom na saradnju našu, želim da vam poklonim ovo jedno izdanje, lično za vas. Super. Tako da se sjećate divne da. Saradnje. Kako da ne, pa mi smo, kao što sami znate, godinama partneri i godinama se i oglašavali i godinama pratili celu tu stvar, tako da naravno da hoćemo. Hvala vam što ste bili, hvala vam što ste došli, što smo jedan zanimljiv, ja mislim, i za gledaoce. I meni je zaista bilo zanimljivo. Mislim da je tema stvarno nešto što, ja ne pretendujem da budem apsolutno, kažem, ekspert u cijeloj priči, ali imam tu vrstu radoznalosti koja bi volao da i vaši, da ljudi koji ovo budu gledali negde, da je probudim u njima i da oni krenu sami nešto da čačkaju, jer to je najbolji put. Da. Da ih inspirišemo. Inspiriš. Hvala puno još jednom. Hvala vam. Dragi gledalci, nadam se da vam se dopalo i da vam se svidjelo ovo što smo vam pokazali. Ako jeste, lajkujte ovaj video, šerujte sa nekim sa kim mislite da ovo ga interesuje i želite da podelite. Pišite nam u komentarima kako vam se dopalo, koga biste želeli dalje da vidite, koje teme biste voljeli da vidite u našim videima i do neke sledeće prilike. Pozdrav!